Ako je zabranjeno navodno snimanje, zašto nisu podigli neku ogradu visoko da ne zavirimo tamo da vidimo šta je, a nema šta da vidimo. Zabranjeno osmatranje i snimanje i pristup. A ovo je kamera da mahnem. Ona me uvek čeka. Pogledajte ovaj kanal, dokle je voda. Gledajte. Hoće li ili neće? Neće. A? Neće. A što neće? Pa neće. A tu mislite da ima? Ima. Ili tu čekate? A šta je ova pena? Pa penjurak, pa je brzak to što se bilo. A koji brzak kad nema brzaci? Ima je gore to što se bilo. A u Nišavi ima li ribe? Ima. Ne? Ima. Ima? Ima. Pa što onda tamo ne pecate? Se promi tamo. Kad ima više, kad je veće ili ovako malo? Idete li na jezero? Ne. Samo ovde? Za ručak hoće li da bude? Nema ništa. Nema ništa. Dobra rekreacija. Rekreacija.